Penzioner Zoran Jakovljević nije se nadao poledici ispred kuće, posebno što nakon ledene kiše nije bila vidljiva golim okom. U nameri da nahrani psa, što je uobičajeno za početak dana, zbog neopreznosti nakon pada povredio je kuk i sada čeka na operaciju u klinici za ortopediju kliničkog centra u Kragujevcu. Pošto imam obavezu da hranim jedno kuče, ja sam otišao da ga nahranim. Kućica se nalazi sa severne strane ove garaže. Kako sam zgazio desnom nogom i podigao levu nogu, ja sam jednostavno izgubio tlo pod nogama i tresnuo sam o beton i slomio sam desni kuk. Slične situacije samo tokom nedeljnog prepodneva imalo je više od 60 građana, ne samo Kragujevca, već i okolnih mesta, pa je bila i neobičajna gužva u ambulanti ortopedije kliničkog centra. U jučerašnjem dežurstvu dvojica kolega koji su radili su obavili preko 60 pregleda ljudi koji su zadobili povrede pre svega zbog padova na poledici. Od tih 65 ljudi bilo je 29 preloma koji su zbrinuti ambulantno, a 8 pacijenata je primljeno na odeljenje zbog preloma koji zahtevaju bolničko lečenje, odnosno većina od tih pacijenata će biti verovatno operisana u toku ove i sledeće nedelje. Padovi zbog klizanja mogu da izazovu lakše, ali i veoma komplikovane prelome ekstremiteta, posebno kod starih ljudi. Najčešće su prelomi gornjih ekstremiteta, zato kad izgubite ravnotežu i padnete, vi padate obično na ispruženu ruku. Oni koji ne stignu to da urade, oni udare određenim delom tela ili kolenom ili kukom i onda mogu da zadobiju i prelome tih delova tela. Normalno mi smo ortopedsko odeljenje, tako da ja nemam pravu evidenciju koliko ljudi došlo zbog povrede glave ili povrede nekih drugih delova tela, ali najčešće su osim ekstremiteta, najčešće su povrede glave. Zbog pojave ledene kiše tokom večeri i niskih temperatura u ranim jutarnjim časovima potrebna je veća opreznost, ali i obuća koja odgovara ovakvim uslovima. Pa i kratka šetnja ili uobičajeni poslovi ispred kuće po ovim uslovima mogu dovesti do preloma kostiju ili drugih komplikacija.